Gledaš. Ma loše mi je u šolju. Ne bam, će putuješ. Ma jok nekakve suze. Ja, to ću ja tak. Ma. Pa će roveš za me. Hoću. Briga te mnogo. Ma više ne rovem ni za tebe ni za mene. Ma ja. Kam sreća da svi idem dom do Vijene, gledam ovde više. Pa neka rade šta znaju, neka im po miliona kraj nadavaju. To bi mnogi voleli. Mene Sandroš kad kuka. I to me zabole više. Budale smo bili oni jedanovi. Lepo je. To je bila prva nedelja. Pa mi se činilo lele nešto posebno. Ne. Muke samo i toliko. A dobar, ja njega mnogo volim. Možda jeste, Dule. Možda nije. Ima neko na kozicu. I Radoj. Oni su mnogo dobri. Ma dobri su ljudi, šta? Nego i oni su prošli na međunarski jene, sve nam neki djavo smeti. Ma da, svi smo napadni, nervozi, svi smo. Napadni, krivi, ni dužni, stvarno su. Ovdje ima glumci koliko hoće. A, ovdje svi glume. Samo pa ja ne znam ništa. Što ću ga, ja ću tim više. Što me pa voli briga, jel on ima ime ili nema, i ja imam ime. Ja da nemam ime, ja ne bi bila ovdje. Onako je Zorica Marković, ja ne predsjednik Jugoslavije, koji bi bio dupe. Ja sam mislila s nju da živujem, ali ne može. Iluminati se ona. Ma debre. Ona baš došla za pobedu. Propala kafana, pa ću ja sad platim ovdje. Mene da istera, ponad uzne pare. On će ostane drugi ako meni istera. On ne može svi da istera. On jedan put. E pa ne može. Ona bi volela jedan dan da ne istera svi. Ono je jer mislijelo ovoj devojče, je sve on. Kad njega istera, odmah će uzne pare. Ma ne nego, će da pobedi, će ne znam kakvo. Oće. Oće. Ima rabot, ono se vrnu. Joj, gotovi, oni su totalno normalni. Oboj, oboj, majke. Uopšte nisu me. Dok ja sam skapirao i dok je mene gotovi. Se pogubili među nama. Pa da. Oni interesantni, oni gledaju jadni u nas. Da. A mi ko ludaci, koliko da smo... A mi ko da nam je neko stao na repje. A kod Zoricu najnužno za pare i kod Eru. Na drugi ja ne sam primetio. On se smoteli sa svoju njegovu pesmu. Ama ne radi mu motel, mora da nema mušteriju. Pa ga reklamira on to. Zagrozi se, zagrozi, zagrozi. A kako snimi jednu pesmu Žuljića? I on misli će pobediti, ja mladi oči. E pa šta je me uvredila, ali će da mi se namesti. Imaju i steram i pamet. Da ju tri infrakta uvate posle. Kaže, to sam ju čula, ono što ne sam čula, to mi ne interesuje, bolje što ne sam. Pa normalno. E pa ono što sam ja omašila sa sir. A ona te kritikuje? Pa ne, ne mene, nego ja sam ovam bila i ono se ovdje kad sve čuje, iako si ukupatilo i bilo ovdje. A ono za to je tako i napravljeno. Oni misle kad su u dnevnu sobu, a ono... Ovaj priča znaje da siri sir. Znaje, ona ne zna da siri, ona kada je ga sirila, znaje da siri. Ne si ga sirila? Ne sam ga ja sirila. Mani, mani. Ma je ne ga pa neka siri što mi bi. Koliko si je njoj stalo do te pare, mora bankrotirala. Lele, kako si ona u mene bureči. Pa ti to ne možeš da zamisliš, ej. U mene još više. Pa ona misli sad mi dvojica od ovde ko bi izlegli da bi ona, ne znam kako. Odmah bi dobili, njoj bi dali nagradu odmah. Neće je uze. Možda će ali. Ima da čeka jun mjesec tam kraj. Ama ja ovdje neću da mi niko bude mene vođa. Niko je, znaš. Ne znam šta je njima ovaj Dule, skroz... Pa nema, pale su maske. Ova glupača pokušava nešto. Ba da, sve ih vreme animira, sve vreme. Znaš, nema koga pa onda našla tako i... Primitivci. Pa, pa. A primitivci na koje možda utiče, shvatiš. Da. Znaš, kada ona može na normalno čaj. Znaš šta ona je njemu rekla? Pa kažem ti, ono pre par dana... Ja slušam, sedim i slušam, ona njemu, on kaže nešto u smislu kao Saška će mi pevat, samo da ćerku nagovorim da se uda, razumeš? I ona njemu kaže, ma kakav Saška kao, šta Saška, znaš? I tu kad je krenula, znaš ono, pa je rekao, sada koju izađem, stvarno se neću suzdržati, pa znaš šta, tresim se i lepo idem kući, boli me uvod, znaš? A onda mislim nešto, ma ko je bre ona da, ona meni, pa to ona i želi, da. I da ona ispadne žrtva i da bude pobednik. Jadna, ona je pobedila. Da, da, eto. I onda misli se, ma ko je ona u mom životu, bre, da me ona uopšte, bre, razumeš, ne... Jadnica. Ne pogađa ni ništa, da smo, ajde, što smo u ovim uslovima, pa znaš, ono, nervoza te hvata, pa... Ne, pa, ali čao, što me... Kad bi ona, Saška, znaš, kad bi ona smela tako se ponašati... Pa naravno da ne bi. Ja bi... Sve zube do jednog izolomila. Sve bi joj kosti polomila. Ja i Radojka smo se uklopili super. Mislim,
i dobro je što smo zajedno, mi volimo što smo zajedno, jer mnogo bi nas potreslo ako bi jedan otišao, jedan da ostane. I pa smo se predogovorali kad sam ja bio u izolaciju, da ona tam, ako izlegne prvi, da pušti na onoj što ide po ceo svijet. Pomogni mi malo, ne mogu se zasjetim. Internet, da pušti na internet, ima tam ćerka gdje stanuje, pa da pušti da ovaj drugi koji ostane njega više ne glasa nikoj, da i on izlegne odmu narednu nedelju. Tako da svi tam budemo zajedno. Svi se pozivaju, ja sam ime, ja sam ovdje ime. Evo sad baš priča kao mi se plašimo od Zoricu i od Eru, pošto su oni ime da su konkurencija. Pozivaju se pevači na Sašu Popovića, a mi nemamo na primjer na koga da se pozovemo, ali ja koliko znam da smo ovdje VIP farma i da nemamo to neko ime, sigurno ne bi bili ovdje. Što se tiče Duleta i Radojke, mislim da su se fenomenalno uklopili, mada u posljednje vreme ok, Dule od početka Dule. Onako malo dosadan i to, ali super li. Ne volim kad nešto se priča što nije, a kad jeste neka priča. U posljednje vreme gledam Radojka se dosta promenila, prema meni je super, ali vidim da se baš promenila. Nije više onako ćutljiva, mirna, tiha, povučena žena, nego je sad i ona jasna i glasna. Ovdje me najbolje prihvatil Mik. Ja s njega živujem, on je isto dobar majstor kao i ja. I slažemo se, i ovako i dobar je kao čovjek. Ja sam ga pisal bili za gazdu. I ubedil sam onoga, a ne onoga nego onu i Tijanu, ubedil sam da i ona njega piše bilo koji od nas da ispadne da bude Miki gazda, jer je mnogo kao čovjek dobar. A uzaboril sam, pa s Gocu se mnogo slažem, Božinovsku, s nju smo pa još, mislim ne zna se s koga sam bolj. Ali Gocu volim kao ženu, pošto ona lepa i volim da si budem sa s nju zajedno i šalimo se sa s nju, ona ima dobroga.